Danas emitujemo razgovor koji smo snimili sa monahom Arsenijem, sabratom manastira Ostrog oče Arsenije. Pomaže Bog, blagoslovite. Bog pomogao, Bog da blagoslovi sve nas. Danas je Veliki petak, dan kada je čovek ubio Boga, možemo tako da kažemo, bar ovde na zemlji. A da. Svakodnevno se trudi da ga ubije na sve moguće načine. Kao što reče čuveni Niče koji je zavrteo mozak celoj planeti, Bog je mrtav, mi smo ga ubili. On je ponovio reči Pilata i Kajafe i svih onih u to doba koji su razapeli nevino jagnje Božije. To je zaista jedan od najtragičnijih događaja u istoriji univerzuma, u istoriji čovečanstva i u istoriji svih naših pojedinačnih života, u logosima naše ljudske prirode. Jer taj božanski logos koji je dao život svima i koji je dao biće svima i koji je dao te semene logose svima nama da živimo u skladu sa njima i da sazrevamo iz bića u dobro biće, u večno biće, kao što je govorio Sveti Maksim Ispovednik. To vrhovno biće koje je dalo nama mogućnost da postojimo iz nebića, da iz nepostojanja dođemo u biće, da spoznamo lepote postojanja, lepote ljubavi, zajedništva, lepote sveštenog hora celokupnog univerzuma ili vaseljene, kako mi to kažemo, da poje Bogu himnu ljubavi i zahvalnosti, mi smo, odnosno naši preci, umesto te sveštene himne zahvalnosti, su razvaljivali svoja usta na tom trgu Jerusalimskom, urlajući u frenetičnom besu i histeriji, duboko razočarani i iziritirani, jer onaj u koga su oni dotle možda čak i verovali da će biti vođa jevrejskog naroda i osloboditi ih od rimske okupacije, on se na kraju, na njihovo teško razočarenje, u stvari ispostavio da je govorio o nečem potpuno drugom, a to je ne carstvo zemaljsko, nego carstvo nebesko. Budući potpuno ogrezli u zemlju, u materijalno, u telesno, u strastveno, u krvno, za njih je to bio užasan poraz i izazvao takav gnev koji, znači, em je to bilo provocirano onim satanskim u čoveku, em tim razočarenjem, jer su u trenutku pomislili da će im se povratiti njihovo judejsko carstvo i iz tog užasnog gneva, srdžbe, jarosti, oni urlaju rimskom namesniku Pontiju Pilatu da ga razapne. Mislim da sam negde kod Bulgakova čitao o tim danima da je Pontije Pilat bolovao od teških, užasnih migrena i da je, kada je razgovarao sa Isusom, Sinom Božijim, Hristom, pomazanikom, da je baš u tim danima imao jezive bolove, kakve mogu poznati samo ljudi koji znaju šta je to migrena, i to ona hemisferična migrena koja udara samo na jednu polovinu glave, na jednu polovinu mozga, i da je bio jako surov Pontije Pilat, da je u tim momentima umeo da ubija i šalje na egzekuciju samo iz tih muka u kojima je on bio, i onako jarostan prilazi Isusu, saslušavši svakojake optužbe, i pita ga: ko si ti? A ovaj ćuti i u tom ćutanju samo ga gleda, i u tom trenutku Pontije Pilat osjeća da njegova glavobolja potpuno nestaje i da se nalazi u nekom stanju kakvom se nikad u životu nije našao, jer se zapravo našao pred živim Bogom. Međutim, ipak ono zemaljsko i strah od Cezara i želja da se izađe u susret i da se udovolji rulji i svetini, on ipak razapinje onoga od koga je doživao tako nešto neopisivo. Tako da, eto, to je ono što se desilo. A za mene lično, to počinje još od četvrtka velikog, naravno,
Ima tu neverovatno velikih paradigmatičnih momenata, znači momenata za primere za sve nas, ljude koji smo pozvani u stvari da ispratimo, propratimo i da imitiramo, odnosno da podražavamo Sina Božijeg koji je u stvari u jednoj ličnosti spojio dve prirode, a to je i božanska i ljudska. I zbog toga je Sveti Maksim Ispovednik se i borio tako krvavo da su mu i jezik i ruku odsekli, baš zbog toga da bi se borio sa monotelitima i monofizitima, da je on imao i božansku prirodu. Jel da nije imao božansku prirodu i božansku volju, bilo bi sve uzalud. Ne bismo imali kako da ga podražavamo, kako da ti podražavaš Boga. Ali s obzirom da je on bio i čovek, to je ono što nama daje snage da idemo napred, i ne samo to, nego i da mi postanemo bogovi, ako je on mogao da postane čovek. I u tim trenucima, znači u Gecimanskom vrtu, na gori Maslinskoj, kada je pošao sa Petrom, Jovanom i Jakovom, izabraše njih kao najdraže učenike, naravno to ne znači da mu drugi nisu bili dragi, ali prosto u njima je našao najdublju zrelost u tim trenucima, poveo njih da prosto otvori svoje ljudsko i božansko srce u mukama tim predsmrtnim, i on se moli, kao što se mi vrlo često molimo u nekim najtežim momentima u našem životu, kada smo pred nekim velikim sudom, kada smo pred nekim velikim ispitom u našem životu, bilo da je u pitanju zdravlje, bilo da su nam na onkologiji pronašli nešto i da nam moraju da nam saopšte da je gospodine, ali maligno je. Ili bilo šta, ili da je pitanju naše dete, ili da je pitanju objava rata, ili da je pitanju gubitak posla, ili da je bilo šta, da je nešto što nas dovodi na sud, mi u beskrajnim mukama našeg ljudskog postojanja molimo Boga da nas to mimoiđe. Iz dubine duše ne možemo da se otmemo vapaju i želji da nas to ipak mimoiđe. Kako to da podnesemo? Dok se dešava drugima, nekako saučestvujemo, ali kada dođe moment da se to nama desi, sve bi dali na ovom svetu, izašli bi sopstvene kože samo da nas to mimoiđe. To je isto bilo osjećanje i Sina Božijeg. Prosto, bio je Bog, ali bio je čovek. I na taj način nam pokazuje da, kao što reče, duh je srčan, ali je telo slabo. I on moli Boga nebeskoga, svoga oca: Oče, ako je moguće, neka me mimoiđe čaša ova, odnosno da ne ispijem tu sudbu, to što mi je namenjeno. Ali onda taj božanski moment, u stvari, koji je nama ogroman nauk: ali ne moja volja, nego tvoja da bude. E, to je jedan od momenata zaista koji je ključan, vrhunski u ljudskom životu, da bi nas spasao od očajanja i propasti pre propasti. Da imamo tu snagu, da imamo tu veru, da imamo tu nadu, da imamo to poverenje da šta god Gospod nama pošalje, da ispijemo tu čašu. Jer na taj način, u stvari, kao što je Hristos ispio tu čašu žuči i smrti, vrlo brzo posle toga on ispija čašu života, čašu besmrtnosti, čašu beskrajne radosti, kao što su one erupcije plazme na suncu, one veličanstvene, one egzuberance. Tako je to vaskrsenje koje je posle toga sledilo, egzuberanca jedne radosti koja je u stvari nama data, čovečanstvu. I stvarno taj moment je izuzetno potresan i jako bitan za sve nas kao pokazatelj u stvari kako treba mi da prolazimo kroz ovaj život. Jer kada naiđe iskušenje, kada naiđe stres, kako to sada kažu, kada naiđe neka velika muka, uglavnom se laćamo nekih lažnih uteha i lažnih izbavljenja koje nas samo vode u još gore stanje. Međutim, koja je tu, u stvari, koji je izlaz tu? Koje je rešenje? Rešenje je u stvari reći: ali ne moja volja da bude, nego tvoja. To je lako ovako reći preko mikrofona i da se to sad čuje preko radija. Mnogo je lako reći. Nije lako obaviti to, nije lako to izvesti.
ali nije ni nemoguće. Uz Božju pomoć je moguće. I kada se jednom to učini u životu, prvi put, u nekom velikom iskušenju, posle biva sve lakše i lakše, ne zato što smo se navikli, pa je to neka autosugestija, nego zato što smo se uverili da zaista u takvim momentima, kada kažemo da, izbego bi to, pobego bi, iskočio bi sobstvene kože, ali neću, jer znam da je to čaša koja mi je od Boga data. Kakva god daju u životu. Iako kažem, ali neka bude volja tvoja i prođem kroz to i u stvari vidim da sam prošao. Vidim da sam se izvukao, vidim da sam prešao u viši nivo, da sam shvatio, da sam naučio jednu životnu lekciju i da sam za to iskusniji i bogatiji u životu. Tako da mi je sledeći put još lakše da kažem, Gospode, neka u svemu bude tvoja volja, pa čak da dođemo da kažemo dotle, ma nemoj da proneseš ovu čašu mimo mene. Daj mi svaku čašu koja je iz tvoje ruke, jer na taj način ja vidim u stvari šta je večni život, šta je punoća dostojanstva ljudskog života na ovome svetu, jer nema bekstva, nema beganja, nema bežanja. Znači, suočenje šta nam život donosi sa beskrajnom nadom i poverenjem u Božju milost i neka bude volja tvoja, Gospode. I trpljenje. Pa to je to. Da, Gospod istrpeo sve muke. Čega se mi u stvari plašimo? Jer se mi fizički plašimo bola. Mi se plašimo našega neverja. Naša neverja stvara strah u nama, jer kad si neveran, ti možeš intelektualno to da pojmiš, ali zaista bićem ne možeš da shvatiš i onda se tu sve ruši, treseš se. Znači, plašimo se zapravo neke prevare, jer su prevare oko nas. Sve oko nas prevarno i non stop nas neko vara. I rodivši se odrastajući i živeći u svetu gde te stalno neko vara, jako je teško imati veru i poverenje u Boga koga nikad nisi vidio, niti si ga dodirnuo, da te on neće prevariti. Pogotovo na takvim stvarima koje su egzistencijalne. Kada su u pitanju ozbiljni životni problemi, pa i sama smrt. Ali u tome jeste veličanstvenost hrišćanske vere koja je potpuno alogična. Ona je nadlogična. Ona je stvar vere, kao što kaže Isak Sirijski i svi ostali sveti oci. Govoreći o Pontiju Pilatu, koji je državni činovnik, namesnik te oblasti konkretno grada Jerusalima, je li tako, i koji je čovek imao svoju kako političku, tako i društvenu ulogu u celom tom sklopu. Bio je sudija, prokurator, vlast. Da. Upravo on je i kao čovek, evo kao što ste govorili o njegovim migrenama oče, imao svoje slabosti. Međutim, kada prenesemo priču iz Hristovog vremena u današnje vreme, vidjet ćemo da u stvari nema tu neke velike razlike. Svakog dana se Hristos razapinje na milion i jedan način i to mi radimo. A mi upravo poput Pilata što radimo, peremo ruke. Ono čuveni izraz peremo ruke, da, pranje ruku. Kako to da prestanemo da činimo? Šta je u stvari naš izbor? On je bio računđija, on je bio političar, evo reći ću tu reč, da. Nek niko ne zameri, ali zašto mi prihvatamo taj model ponašanja? Šta radimo time Hristu? Zato što ne slušamo svoju ženu, ne slušamo svoju dušu. Znači, žena Pontija Pilata mu je rekla, ne mešaj se ti u te stvari, noća sam ga sanjala i mnogo postradala. Shvatila je da je on živi Bog. Znači, ovde žena Pontija Pilata u stvari simboliše dušu, njegovu i našu dušu. Znači, njegova duša je njemu govorila u tim trenucima, ne mešaj se ti u ove stvari, to nije čovek običan. I pitao on njega, odakle si ti? Vratio se on unutra, u pretoriji. I vrlo ozbiljno ga pitao, odakle si ti? Svestan da taj čovjek nije od ovoga sveta. A Hristos ćuti i gleda ga. On kaže, pa kaže, znaš li ti, kaže, da ja imam vlast da te razapnem, da te pustim. Zar meni ne odgovaraš? A on kaže, da ti nije od ozgo bila data vlast sviše, ne bi ti imao nikakvu vlast nada mnom. Zato onaj koji je mene tebi predao ima veći greh. I kaže, od tog trenutka je Pilat gledao da ga pusti. Znači, negde je on potpuno bio zgromljen celom situacijom i shvatio je stvari, bilo mu jasno. I negde je on poslušao svoju ženu u trenutku, kao što mi vrlo često poslušamo svoju savest. Ali zatim nastupa onaj drugi moment kada mi gušimo svoju savest iz raznoraznih zemaljskih koristi.
Nama savest kaže, slušaj, nemoj tako da postupiš na radnom mestu. Taj čovjek je pošten, ali zato sa leve strane dolazi pomisli i kaže, slušaj, batali bre te priče, kakav je taj čovjek, šta tebe to briga? Ako njega skineš, dobijaš izuzetnu poziciju na tom radnom mestu. Zato ga sapleti, šutni ga i dobijaš poziciju koja će ti otvoriti ne znam kakve perspektive u daljem napredovanju u tom preduzeću. I šta ti radiš? Ti gušiš svoju savest, gušiš glas ove svoje savesti koja ti rekla ne čini to. Taj čovjek ima svoju porodicu, ima decu, dobar je bio prema tebi. I bilo je momenata kada ti je mnogo pomogao u životu. Na kraju kreva to je krajnje nemoralno. Zamisli se to tebi desi. Ali ti gušiš svoju savest kao što je Ponti Pilat ugušio svoju savest. On je izašao, ali mi su rekli ne. Ali kaže, on se gradi veći od Česara i neće da daje danak. Uči nas da dajemo danak. I kaže, i tu se Ponti Pilat uplaši jer mu je Česar bio pretpostavljeni. I od Česara mu je zavisilo i plata, i položaj, i bogatstvo, i ceo život. Zemaljski. I nije poslušao svoju dušu, nije poslušao svoju ženu, koja mu je želala dobro na metafizičkom planu. On je to potisnuo i oproje ruke pred narodom. Kaže, dobro, uzmite ga, ali evo ja, kaže, sam čisto od ovog greha i perem ruke, ali ne mogu se oprati ruke. Ne mogu se oprati ruke od toga. Ne postoji taj deterđent. Ne postoji taj razređivač koji može oprati greh. Takav greh. Nijedan greh se ne može na taj način. To je bila čista demagogija da bi sebi ugušio savest, ali nije uspeo da uguši savest svoju na taj način. Znao je Hristos da će on tako da postupi? Sve je znao. Sve je znao. Ali to je sve poruka nama ljudima u dalekoj budućnosti. Znači, kako se izbaviti od toga? Poslušati svoju dušu, poslušati svoju savest. A kada, šta nam savest govori? To je on od Boga. Savest je Božija ispostava Svetoga Duha u našem biću. I učiti se prepoznati glas svoje savesti, ni to nije lako, to je velika mudrost. Stalno biti svestan onoga što ti savest govori. I poslušati. I uvek, što kažu Ameri, i na long run, na duže staze, uvek dobijaš. Možda na kratko ćeš možda negde izgubiti nešto ako učiniš nešto moralno. Ali zato imaš mirnu savest, imaš mir, imaš spokoj, ne trzaš se noću preznojen u strahovima i brigama. Ne moraš da piješ antidepresive i anksiolitike, jer ti je mirna savest. Ali, nažalost, mi danas ipak polazimo za materijalnim i telesnim koristima i ulazimo u nemir, odlazimo kod psihijatara, pokušavamo da se i pomognemo taj način, ali samo tonemo sve dublje i dublje. Kroz što se sve ogleda pranje ruku oče danas? Pa, kroz sve. Praktično kroz sve. Jer kroz te neke, uglavnom demagogije. Kao što je bila demagogija zapravo. Dobro, ako je tako, onda to je vaša stvar, a oni odgovaraju... Neka, samo ti to bavi, krv njegova na nas i na decu našu. Zamislite vi kakva je to autokletva, kakva je ta samokletva, strašna. I nećemo da ulazimo dalje, ali znamo šta se dalje dešavalo u istoriji. I zato to vidimo da je to čista demagogija i danas se bavio jezik je naš u nas, ko je jači od nas, kako se kaže u psalmima, I kod premudrog Solomona, kad oni grešnici kaže, ko je jači od našeg jezika? Znači, mi ćemo našim jezikom uvek da opravdamo ona dela kojim se bavimo i tim jezikom ćemo uvek zabašuriti, u stvari, zla dela, a uglavnom danas, nažalost, smo usmereni na zla dela da bi na taj način obezbedili egzistenciju sebi i svome potomstvu, a na taj način samo prenosimo prokletstvo svome potomstvu. I vidimo, meni je zanimljiva jedna stvar, to je pogotovo na zapadu izraženo, pa mi sve primamo te neke gluposti od zapada, pa ima tamo da je u stvari 13. petak, u stvari kao nešto, neki baksuz. Ja sam čak u Americi video, verovali ili ne, u liftovima, i to ne na jedno mesto, da u liftu ti vidiš da ide 11. sprat, 12. sprat, pa 14. sprat. Prosto nema dugme sa 13. spratom. A zašto je to tako? A zašto je petak i kao takav nesreća? A zašto je 13. petak?
to je iz onog perioda kada je zaista i zapadni svet bio pobožan, kada je hrišćanstvo tamo bilo jako i znalo se da je petak u stvari najstrašniji dan, kada je Hristos bio razapet, a plus 13. petak, zato što je Hristos bio 13. 12 apostola i 13. Hristos. Tako da, odatle to polazi 13. petak, baksuzni dan, jer u stvari to najtragičniji dan u Vasioni. Ali je to posle poprimilo onaj tip sujeverja. Ali sve to, znate, celokupna ta hrišćanska mitologija i sve te neke stvari su duboko bazirane zapravo u našoj veri. Ali smo mi odstupili od toga, pa se posle toga, pa to prelazi u neke tako mitove, u neke legende, u neke sprdnje vrlo često, znate. Tako da, eto, prosto toga sam se setio da to ima duboko koren, petak 13. Zašto? To što se tad desilo, da je to najveća tragedija u univerzumu. 13. jer on na neki način bio apostol, u stvari koji je širio evanđelje. On je 13. vrhovni apostol. Hristos, a u petak je bio razapet. Što naravno se po sredstvima informisanja, odnosno razno raznim časopisima, novinama i tako dalje, pa eto u poslednjih par godina možda od skora zaista najavljuje posebno. Da. Apsolutno nema nikakve potrebe za tim, kao što ste rekli. Jedan je veliki petak i zna se šta je veliki petak, šta on sa sobom nosi. Veliki petak je dan i tema koja otvara nebrojeno mnogo pitanja sa jedne strane, a sa druge strane nekako se čini kao da tu nema nešto posebno da se kaže. Ali nekoliko ključnih momenata, evo, oče, vi ste rekli da veliki petak vodi u sve veliko. Pa vodi ne u veliko, nego u najveće. Vodi u najveće, vodi u vaskrsenje. Znači, vodi u ono što je u stvari najstrašnije uopšte u tvorevini, uopšte u životu, a to je smrt. Znači, vodi u prevazilazak smrti, u prevazilaženje smrti, u pobedu nad smrću, i to uopšte nije nikakva demagogija. Neki put ja kad slušam nekog, pa to nekako zvuči, a u stvari je to sušta istina. I zaista to ko nije doživeo, ne zna u stvari o čemu se radi. I to je apsolutno put da se to doživi još u ovom životu. Ali pre toga moramo da prođemo Golgotu. Pre toga moramo da budemo razapeti. Pre toga moramo da doživimo veliki petak. Znači, ne mogu se velike stvari postići bez truda, žrtve, patnje. Znači, pomisli na bilo koju stvar, čoveče i ženo u ovome svetu, koji si postigao ili postigla, ili koji ćeš tek postići i na čemu se trudiš, svestan si da to ne može proći bez velikog truda, velikog znoja, vrlo često prolivene krvi. Što je uzvišenija stvar, to je veća žrtva. A šta ima veće od toga, od te spoznaje da si besmrtan? Šta ima veće od te spoznaje da to nije, da si to pročitao u nekoj jako lepo sklopljenoj lepo sastavljenoj nekoj teološkoj knjizi koja sa vrlo visokoparnim rečima priča, ne znamo, nekakvim eshatološko-eklesiološkim temama, nego da zaista doživiš moment kada se suočavaš sa činjenicom da si besmrtan. Znači, osjećaš u sebi taj oganj besmrtnosti koji gori beskonačno, bez početka i bez kraja. Znači, to nisu neke stvari koje se dešavaju sa samo nekim pustinjacima. To su momenti koji se dešavaju svakom autentičnom hrišćaninu koji je iskreno došao u crkvu. Pogotovo koji je prošao malo neki lom u životu. Jer Gospod, kao što kaže u onoj priči o bludnom sinu, bludni sin je zaista doživeo ono veliko slavlje. A onaj drugi koji je bio uz Gospoda, uz oca, on se malo ljutnuo, pa kaže, pa dobro, zašto ja ne? Kaže, ali ti si stalno sa mnom i sve je moje tvoje. A ovaj beše mrtav i ožive. I zbog toga je trebalo se poradovati. Zato je on doživa možda te neke, jer što smo grešni, to nam je potrebna jača senzacija da bi nas privukla Gospodu. I onda to možda neki ljudi koji su pristojno živjeli malo nam zavide, ili meni kad ja kažem, pa sam ovo doživio, pa sam ono doživio, pa je Gospod bio. Ja kažem, brate, nemoj da osjećaš tu, da ne kažem zavist, ali neku tugu što ti nisi doživio možda takve neke stanja, jer je to zbog moje bede i muke i strahote u kojoj sam živio bilo dato da bi me trglo. Ali znaj, ja zbog toga moram decenijama da patim i da se borim i krvavo da radim da bih iskupio te svoje muke. A ti, brate, živi tako mirno, spasavaj se, putuj ka Gospodu, jer nema potrebe da doživljavaš takve lomove. Tako je i sa svima nama, znači, ipak u sve veliki petak vodi u sve veliko, u ono najveće, znači do velikog moramo kroz patnju. I onda dolazimo opet do još jedne paradigme za sve nas, do tog jednog idealnog primjera, a to je krsna smrt Isusa Hrista. Konačno je bio osuđen,
ispljuvan, izrugan. Mislim, vi ste vi to ispljuvan, što to znači? Baš sam danas čitao jutros sva četiri evanđelja. U onom užasnoj onoj mržnji, onoj srdžbi, kada mu je lice bilo prekriveno smrdljivom pljuvačkom iz bezumljenih Jevreja, ne Jevreja kao naroda svakako, nego tadašnjih Sadukeja i Fariseja i tih tadašnjih crkvenih velikodostojnika koji su beskrajno mrzeli to što je on govorio jer su hteli u stvari zemaljsku vlast, u toj srdžbi gde oni ispljuvavaju njegovo lice, kako je on mogao da se osjeća? Svoja tvorevina ga pljuje, svoja čeda ga pljuje. Neka svaki roditelj pomisli kako bi se osjećao u nekom najstrašnijem momentu neke sudbe njegove, da mu dolaze njegove ćeri i sinovi da ga pljuju u lice i da ga proklinju na smrt i na osudu. I u takvom stanju njega prikivaju na krst, možemo samo da zamislimo kakva se bura odigravala u njegovom ljudskom srcu, u njegovom ljudskom umu, gde kulminira, on doživljava zaista bogoostavljenost. U tim najstrašnijim momentima, što je jedna, mogu slobodno kažem, prosto svakodnevica svih nas, da se vrlo često nalazimo u teškim situacijama i vrlo često u najtežim situacijama nam se čini da smo ostavljeni od Boga. I vrlo često tada negodujemo, umemo da hulimo, umemo da proklinjemo dan kad smo se rodili, da proklinjemo i sebe i druge i život, pa i često i Boga. Ali on je proklinjao. Ali on je, kaže, i povikavši iz svega glasa, on reče, lima, lima, lama, savahtani. Bože moj, zašto si me ostavio? Pa zamislite vi, to je, kakav je to krik, kakav je to apsurd, kakav je to užas i kakav je to lepota, kakav je to veličanstvenost, da Sin Boži u tim trenucima radi nas ljudi doživljava bogostavljenost od onoga od koga ne može biti rastavljen. Zašto si me ostavio? I zaista možda u tom trenutku Isus čovek, u trenutku u magnovenju je to prošlo kroz njega kao jedna bestrasna strast, kao jedna bestrasna... Ne znam, ovo je već moment gde ja ne smem da se usuđujem da govorim, ali tu se samo treba ostati nem. Ali to je u stvari poruka za nas. To je poruka za nas da ako njega je mogao da ostavi Bog u tim trenucima, da bi mi to videli, znači, a nije ga ostavio. To je u stvari poruka za nas da koliko god da nam je teško, koliko god da padamo nisko, koliko god da padamo u provaliju i da taj pad traje i da očekujemo svakog trenutka da ćemo se razbiti od dno. Bilo kakvim informacijama i vestima da su nam došle toga dana u životu, mi znamo u stvari da nas Bog nije ostavio. Ukoliko smo uz njega, ukoliko mi nismo ostavili Boga, a Hristos nije ostavio Boga i Bog nije njega ostavio. Ali ga je pustio do kraja da mi vidimo koje su granice ljudske patnje i da naša patnja nikada ne može dostići granicu patnje koju je Hristos dostigao. I ako se ugledamo na njega, mi ćemo zapravo imati tu snagu da kroz svaku patnju prođemo na kraju krajeva kao što je prošao on, i onda iz Velikog petka mi ulazimo u sve veliko. A to je zapravo vaskrsenje i to je moment vrlo brzo posle toga. Nekoliko desetina časova dešava se nešto najveličanstvenije što se može desiti i što se moglo desiti, što će se ikad desiti, a to je zapravo u stvari njegovo vaskrsenje. Njegov drugi dolazak je veličanstvena stvar, ali vaskrsenje je nešto najveće što može biti. Veće od drugog dolazka. Iako možda to neko može da pogleda i na ovaj način. Jer to je bilo ono konačno, ono što je ljudskom rodu bilo potrebno. Sve posle toga je u stvari rođeno time. Tako da, eto, to je jedna od stvari koja je nama ljudima jako važna u našem svakodnevnom životu, a to je da nikada ne pomislimo da smo ostavljeni od Boga i da nikada ne padamo u očajanje, da ne posežemo za bilo čime što je lažna uteha u ovom životu, a pogotovo ne za oduzimanje sopstvenog života, što je danas jako prisutno. Gospod Hristos je nama na tu svetu ostavio i rečenicu da se malo stado ne treba bojati, ne boj se malo stado.
koliko je to malo stado bilo smanjeno, vidjelo se ispod krsta, u stvari. Bila je tu njegova majka, bile su tu mironosici i bio je Jovan. Malo stado, malo stado, uvek je malo stado. A to ne boj se, ja sam pročitao u četiri evanđelje da 24 puta Gospod rekao, ne bojite se, ne plašite se. Sa druge strane imamo primer smrti Gospoda na krstu. Nekome ko nije učvršćen možda u pravilnom rasuđivanju vere, to će biti vrhunski paradoks. Ovo što ste malo pre rekli, dakle, Gospod koji je ostavio svog sina, šta mi onda koji smo grešni i koji smo ga napustili i koji smo ga ispljuvali, treba da očekujemo? Kako mi da se odnosimo u svakodnevnom životu prema tome? To jeste paradoks. I za ovo svetsku logiku praktično hrišćanstvo jeste paradoks ili apsurd. I kao što kaže u Svetom pismu Sveti apostol Pavle, krst Hristov je za mudre Grke ludost i bezumlje, a za pobožne Jevreje skandal i sablazan. Jer ni jedni drugi to nisu mogli da shvate. Ovi intelektualno, a ovi, da kažemo, nekim svojim, jel da, religioznim srcem. I zaista kad čovjek gleda sve ono što Hristos govori, ako te neko udari po jednom obrazu, ti mu daj drugi, moli se za svoje neprijatelje, mnoge druge stvari, znate, nešto potpuno apsurdno za ovaj svet. Međutim, to je put u stvari kako se spasava duša. To je put kako se ne pobeđuje neprijatelj, neko drugi, nego kako se pobeđuje, kako sami sebe možemo da pobedimo, kako moramo da pobedimo. Jer smo sami sebi u stvari najveći neprijatelji u suštini. Vrlo dobro to znamo, koliko često sami sebe u stvari pogrešnim odlukama, pogrešnim potezima, pogrešnim rečima, pogrešnim poznanstvima, pogrešnim dogovorima u stvari u životu saplićemo. I poslije kad to prođe, kažemo, ja pogrešio sam i sljedeći put ponovo istu grešku radimo, zato što u stvari radimo po svojoj svetovnoj logici. Mislimo, ako radimo drugačije, to je apsurd. A u stvari, božanski gledano, kako se mi ponašamo, to je apsurd. Jer pokušavamo da nađemo rešenje problema u sebi. Pokušavamo sebe da obožimo i duboko smo ubeđeni, kao što kaže Kant, znači, u kritici čistog uma, da je um taj, znači, koji bez a priori sudova, znači bez iskustva, to je a priorni sud, bez iskustva um ima mogućnost da donese vrhunsku odluku i kao uvijek istinita. A to je u stvari na neki način možda i papizam. Znači, da negde čovek može svojim umom koji je sam po sebi savršenstvo da donese odluku, i to se nažalost pokazalo evo do današnjega dana. Baš i u tom narodu odakle potiče čuveni Kant, u te dve velike klanice u 20. veku, želeći da postigne nekakav raj na zemlji, on je postigao takav pakao da nam drugi i nije skoro ni potreban. Tako da vidimo u stvari da ta naša logika je totalna, apsurdna logika, da božanska logika je zaista ona prava, i ona nam pokazuje u stvari gde je mir, gde je radost, gde je uspeh, gde je zadovoljstvo, gde je ljubav, gde je praštanje, gde je pobeda nad grehom, gde je pobeda nad strastima, gde je pobeda nad sobom, gde je pobeda nad smrću, gde je vaskrsenje, gde je sve ono što nam je potrebno. A to je zapravo u krstu Hristovom, koji i jeste u stvari u ovome svetu koji je estetizovan, u kome je sve lepo, u kome je sve bilbordovano, u kome je sve facebookovano, u kome je sve doterano do maksimuma, gde je sve tako našminkano, a u stvari je sve tako rugobno kad se pogleda unutra u ljudske duše, krst kao takav je vrlo ružan simbol. On nije estetizovan ni malo. I apostol Pavle kaže, mi ne govorimo visokoparnim rečima ovosvetskih mudraca. Što znači, mi se ne bavimo sedukcijom, mi se ne bavimo zavođenjem, mi se ne bavimo estetizacijom. Mi govorimo ogoljeno. Mi prikazujemo realnost onaka kakva jeste. Ne prikazujemo virtualnu realnost. Mi pokazujemo realnu realnost. Ali ta realna realnost, iako na momente može biti veoma rugobna, ona u stvari nosi lepotu u sebi, jer je realna. Jer je data od Boga da je mi transformišemo svojim životom.
A mi bežimo od te realnosti u virtualnu realnost koja je našminkana i koja je potpuno otuđena. A krst kao takav, on je rugoban, spolja gledano, ali nosi u sebi tu vrhovnu lepotu u koju mi treba da se zagledamo i da je nikada ne zaboravimo, niti da je izgubimo iz svoga vida. Krst sam po sebi je potpuno jedna prirodna, simetrična forma kada je čovek u pitanju. Svakako. Ali ono što on nosi i šta je on predstavlja u to doba, on je jeste zaista simbol najodvratnije smrti moguće. I zato je Bog i to sebi priuštio da bi nama pokazao. Kao što su deca na cveti prepoznala Gospoda Hrista, obradovala mu se, kao što su ga deca inače prepoznavala gde god da se pojavio, kao što su ga prepoznavali ljudi koji su srcem gledali, tako je razbojnik na krstu prepoznao Gospoda pored sebe. Šta nam to govori, oče? To nam govori o jednom veličanstvenom ljudskom stanju u kome ljudsko biće može da dođe, a to je pokajanje. Znači, kada čovek u pokajanju spozna u stvari svoj život, svoje postupke, svoje misli, svoja dela, svoje reči, na prvom mestu prema živom Bogu, a zatim prema sebi, ili zatim prema drugim ljudima, a na kraju prema sebi. Jer u stvari, kakav si prema Bogu, takav si prema sebi, kakav si prema sebi, takav si prema drugim ljudima. U suštini, iako to neki put možda deluje drugačije, jer konačno, ako smo licemerni prema sebi, a vrlo često smo licemerni prema sebi, iako toga nismo svesni, mi smo stvari licemerni prema drugima i to je jedno klupko, jedan začarani krug iz koga nema izlaza. A u stvari kada čovek, ali to je dar Boži i to zaista to pokajanje, ta spoznaja je nešto što se ne može tako lako opisati, objasniti i steći. Prosto jedan razbojnik je to spoznao i otvorio je svoje srce u tim trenucima kada se takve stvari uopšte ne dešavaju. Znači, ti si pred smrt, gde se samo huli i proklinje dželat koji je do toga doveo. Znači, jedan razbojnik u stvari spoznaje zapravo ko je Hristos, šta se dešava, ko je on, šta je bio njegov život, odnosno razbojnikov život, kakav je bio život Hristov. Postoji čak i neka legenda da je bilo, da je taj razbojnik u stvari bio ono dete koga je Hristos uzeo i stavio na koleno kada su ona deca tu bila ispred svojih učenika i rekao: ako ne budete kao ovo dete, nećete se spasti. Bog zna, to su sve zanimljive priče. U svakom slučaju, taj razbojnik je zaista u tom trenutku se spustio na nivo deteta u stvari. Jer samo dete može tako iskreno da se pokaje i da zamoli za oproštaj. I mi to možemo, ali ako se povratimo u to stanje. Inače, ako smo u onom lukavom stanju, kako vrlo dobro formiramo dok rastemo, jer nam je potrebna ta bestidnost, da bi se u ovom životu snalazili, i ta lukavost nam ne dozvoljava da budemo spontani i otvoreni, iskreni. Samo lažno, uvek lažno. I na taj način se ne može prići Bogu, niti bližnjem, niti sebi. E u tim trenucima kada nas oseni ta blagodat pokajanja, mi u stvari negde postajemo kao dete i možemo iskreno da zamolimo i bližnjega za oproštaj i sebe nekako da spoznamo na pravi način i naravno Bogu da zavapimo, da nas spasi, da nas izvuče iz tog vrtloga koji smo sami zavrtili i u kome tonemo. I taj isto neopisivi moment kada razbojnik, znači to nije bio neki pravednik koji bi možda i mogao na neki način snagom svoga moralnog, svoje moralne čistote koje uspio da sačuva u životu, da na taj način odreaguje. Ne, ovo je propalica, bandit. Ko zna čime se taj čovjek sve bavio, on ipak u tim trenucima, što znači da ne postoji apsolutno zlo u čoveku. Uvek postoji ono dobro, ono seme koje nikada ne može biti uništeno. A to je u stvari taj logos, taj semeni logos, ta dobra volja o čoveku, što je data čoveku. Znači, taj logos se nikada ne može se izmeniti, to dobro što je u čoveku, kad Gospod kaže i vide Bog da je dobro što je stvorio. To samo može potamneti. I nikada ne trebamo da padamo u očajanje, da smo propali, da nama nema spasa, da smo potpuno uništeni, da smo grešni.
kada nam vrlo često dolazi Satana sa leve strane šapuće, ti si propao, ti si moj, nema ništa od tebe. Ne, uvek to seme dobra, uvek to seme svetlosti, uvek to seme božanskog nauma u nama ljudima je u nama, kao što je bilo u tom razbojniku, uvek treba da se držimo te svetlosti u nama i da kažemo ne, uvek ima nade, uvek mogu da se vratim u to čistotu koja je uvek u meni. I ne otići u očajanje kao što je bio razbojnik sa druge strane, koji je hulio do kraja i koji je na taj način odredio svoju sudbinu večno. Zbog toga, znači, mi uvek trebamo da se sećamo pokajanog razbojnika koji se povratio svome logosu, svome smislu, svome dobrom naumu, svome onom čistoti, onom semenu dobra koje svaki čovjek nosi, i to je u tom trenutku iznao taj biser na svetlost, obratio se Bogu i umirući Hristos isto tim mukama. Mislite vi taj dijalog? Posle koliko minuta ili desetina minuta oni će izdahnuti u najstrašnijim mukama, taj dijalog, seti me se Gospode kada dođeš u carstvo svoje ili u carstvo svome, kako je u sinodskom prevodu. I ovaj isto, ovaj Hristos, Bog živi, koji je tu, koji isto izdiše u mukama. Možda zamislite na toj žegi jerusalimskoj. Prikovan, već u totalnom iskrvarenju, on kaže, koliko večeras, koliko danas bit ćeš sa mnom u carstvu nebeskom. On to njemu tim trenucima obećava i to se zaista dešava. Kakav je to scenario, kakva je to scena, kakva je to dramaturgija, kakva je to nebeska dramaturgija i kakav je to rasplet u stvari svega, u stvari za jednog grešnika, raspetog na krstu za sve nas, u stvari jesmo mi svi razapeti na nekim našim životnim krstovima, nema nikoga ko je ispod tog krsta, svi smo na nekom našem krstu i zaista zbog toga treba da smo preradosni, jer imamo taj period velikog i časnog posta, pogotovo te strasne sedmice, odnosno stradalne sedmice u koju ulazimo i koja nam daje tu moć i mogućnost da zaista da se nasmejemo smrti u lice. I to se sve dešava upravo na to mesto očevo, sad kad ste rekli, uvek se setim na predstavama brda Golgota ispod časnog krsta, stoji jedna lobanja sa kostima. Časa. Da, pa na ikoni znači vaskrsenja vidimo koja je tu scenografija, znači tu vidimo jedno brdašce, u pozadini je jedna zidina, to je u stvari simboliše znači Jerusalim. Tu je krst Hristov poboden, s jedne strane je onaj centurion Longin, kapetan, koji je posle toga postao i episkop, koji je spoznao, pa ovo je zaista sin Boži, reče on. A tu su mironosice, majka Božija, sveti apostol evanđelist Jovan, na nekim ikonama više ljudi, na nekim manje, a dole ispod krsta se vidi kao neka pećina, i u toj pećini se vidi lobanja ljudska i par kostiju. I prikaz na ikoni da krv iz probodenih ekstremiteta Hristovih kaplje prvo se spušta po krstu, zatim se spušta na taj kamen i kaplje u dubinu te pećine i tačno kaplje u stvari na lobanju. I sveti oci kažu zapravo da je to da ta lobanja je u stvari Adamova lobanja, da ona simboliše prvog čoveka Adama, koji je zapravo možda tu negde čak i bio i sahranjen, ali to je sve simbolika, ne moram ulaziti u sad neke bukvalnosti, uopšte nebitno to, sama simbolika je u stvari mnogo realnija, u stvari. Ovde realnost je mnogo nerealnija od simbolike koja je ovde realnija, a to je da zapravo krv Hristova u stvari spira prvorodni greh. U stvari, prvi čovek, Adam, je u stvari uveo greh. Novi čovek, drugi Adam, Hristos, u stvari nas oslobađa od tog greha. I to je ono, i kao što nas je prva žena Eva uvela u greh, tako nas kroz rađanje, kroz patnju, tako nas druga Eva ili majka Božija, presveta Bogorodica, u stvari kroz besemeno začeće, kroz rođenje bez bola, bez gubitka devičanstva, bez defloracije, rađa živoga Boga i u stvari iskupljuje i Evu na prvom mestu, sve žene i celokupno čovečanstvo.
Tako da su to velike stvari i Veliki petak zaista vodi u velike, velike stvari i ovaj, jedva čekamo da, da dođe Veliki petak da bi se braće i sestre radovali, da bi tugovali, da bi se radovali. Jer zaista velike radosti bez tuge i nema, blaženstva bez uzdržanja nema, pa čak ni ukusnog jela bez posta nema. Znači, mora se uzdržati, moramo se stegnuti, moramo se malo pritisnuti, jer prosto takav je život da, da smo uvek svesni zapravo da smo tvorevina, da smo u jednom trenutku počinili greh, možda ne mi, ali naši praroditelji, da nosimo tu posledicu, kao što jedno dete koje se rodi recimo od majke koja je narkoman, pa se rodi zavisno od heroina ili inficirano sidom, to nije njena krivica toga deteta, ali to je posledica roditelja. Tako mi nosimo posledicu roditeljskog greha, ali nam je dato kroz uzdržanje, kroz borbu, kroz patnju, koja je u stvari radovanje, da se izbavimo iz toga. Znači, sa tim vrhovnim smislom Hristovog stradanja, sva naša stradanja u životu dobijaju smisao i uopšte više nemaju tu težinu, nego dobijaju tu neku lakoću, pa čak i u terminalnom stadiju karcinoma, ako se nekom od nas desi da se nađemo, mi ćemo ipak smoći snage da se zaradujemo, jer znamo da kroz tu malu muku odlazimo zapravo u svetlost, jer i sveti oci, prepodobni oci na Svetoj Gori kažu kada neko dobije rak, tu je jedna od najstrašnijih bolesti, kaže Gospod ga je posetio. Zamolili smo oca Arsenija, eto pre nekoliko dana, da snimimo ovaj razgovor što nam je i pošlo uz Božju pomoć za rukom. Vama blagodarimo na strpljenju i na poverenju koje imate u naš radio i u uredništvo našeg radija. Oče Arsenije, govoreći o Velikom petku, mi danas u 21. veku, kada molitveno obeležavamo, da ne kažem proslavljamo Veliki petak, prisustvujemo određenim bogosluženjima, pa evo ja ću vas zamoliti da naše slušalce podsjetite na to koje se sve bogosluženja odvijaju na sam dan Velikog petka, da, i po čemu su ona specifična. Jeste, pa na Veliki petak u stvari mi nemamo neko posebno bogosluženje, zato što je to u stvari dan kada je, koji je zaista potpuno ekstra dan, mislim, u celom, u svih 365 dana, i u stvari služe se takozvani carski časovi ujutru. Znači, služimo, oni su, to su oni klasični časovi iz prvi, drugi, prvi, treći, šesti, deveti iz časoslova, ali su prošireni jer su carski prosto, jer car slave je na taj dan zapravo razapet i ubijen. I carski časovi, znači, mi znamo da je Hristos bio razapet trećeg časa, po tom starom drevnom merenju, to je zapravo prvi čas dana u stvari, a to je otprilike negde oko 6 ujutru kada sviće. Znači, prvi čas je u stvari 6 ujutru. Treći čas je zapravo 3 sata više, to je otprilike 9 sati ujutru. Znači, on je u stvari bio razapet u 9 sati ujutru. U tri sinoptička evanđelja kaže da on zapravo bio razapet u 9. časa. Dok kod Jovana, znači, kaže se da je on, da je to bio 6. čas. Znači da je oko 6. časa je bilo još uvek suđenje i da je bila presuda. Tako da to su stvari koje nam prosto pokazuju da prosto je to bilo živo i da i ti neki podaci ne moraju baš da budu tako surovo detaljni na kraju krajeva. U svakom slučaju, bio je razapet u toku prepodnevnih časova i kažu da je 3 sata između 6. i 9. časa potamnilo je nebo. Znači, bilo je pomračenje sunca. Znači, bilo je konkretno i do tog astronomskog fenomena, ali sve se desilo u tom trenutku. Znači, to je to. I taj zemljotres je bio u tom trenutku. Raspalo se kamenje. Pocepala se hramovna zavesa. Znači, to su sve momenti koji su pokazivali na pola. Jer se u tom trenutku stvari se rascepio, znači istorija čovečanstva na dva dela, na stari i na novi zavet. I mi tu vidimo u stvari da je i to pomračenje sunca pokazalo u stvari tugovanje celokupne tvorevine. I zapravo on 9. časa izdiše, znači u treći časa popodne, kad je najveća žega bila. I znači mi
na Veliki petak zapravo imamo ta bogosluženje i to je otprilike to. E onda imamo iznošenje plaštanice popodne i uveče imamo jutrenje, odnosno imamo znači statije gde u stvari to su tužbalice, to je taj lament Presvete Bogorodice sa predivnim slatko moje proleće, slatko moje proleće i tako dalje. Znači to su najdivnije pesme na statijama, u tri statije te tugovanke Majke Božije i celokupne tvorevine nad razapetim sinom Božijim, sinom njenim, sinom svih majki, sinom ljudskog roda, sinom Božijim, sinom čovečijim. I naravno onda zapravo u ponoć posle svega toga počinje vaskršnje jutrenje i opet kao što rekoh ta erupcija radosti u stvari, jer je sve to iza nas, sve smo to prošli i nalazimo se u beskrajnoj radosti, u belilu, svi se oblačimo, skidamo tamno ljubičaste ili crne odežde, oblačimo se u blještavo bele odežde, nema ni jedna druga boja, samo blještavo bela, kao što je na ikoni Vaskrsenja, ona mandorla ili slava oko Vaskrsloga Hrista je blistavo bela, kao što je ista ta mandorla i na Tavoru na Vaskrsenju, gde isto ta blistavo bela, netvarna svetlost, tavorska svetlost, ona je još blistavija u Vaskrsenju i to je zapravo epilog svega onoga kroz što smo prošli, kroz veliki post, kroz stradalnu sedmicu i konačno napaćeni i telesnim postom i duhovnim postom i tom nekom dubokom tugom u kojoj smo ipak ponirali, suočavajući se sa tim što se tada desilo, suočavajući se što se dešava svakodnevno u ovom našem životu, da ga raspinjemo, ali ipak doživljavamo i kao kada sveti Jovan Zlatousti govori da se ugorča smrt, da mu je pobeđena žalac i da sada svi koji su postili, koji nisu, da sve razrešenje na sve, da se svi pričešćujemo, da se svi radujemo jer je Hristos vaskrsao i da je svaka muka, svaka tuga, svaka suza izbrisana sa svih lica. Oče, često pitaju slušaoci i uvek je dobro podsjetiti verni narod kako da Veliki petak je dan kada se postine vodi, najstrožiji je post u stvari, ništa se ne uzima. Možda neko jednostavno ne može da izdrži to treba sa svojim duhovnikom da se dogovori i da se pripremi za pričest na svetoj liturgiji u Veliku subotu. Savet? Da, pa savet je prosto, naravno dobro je zapostiti taj dan, to je praktično najstrožiji post u petak i svakako ko može, bilo bi dobro da ne jede ništa toga celog dana, da bi se pričestio u subotu, ali pošto to svakako da nije lako u svetu, mi to možemo po blagoslovu našeg duhovnika uvek, znači u dogovoru sa duhovnikom, ili ako nemamo duhovnika, mada to ne bi trebalo da bude slučaj, da se konsultujemo sa nekim hrišćanima koje poznajemo iz svog okruženja, koliko još uvek nismo dovoljno napredovali, ali najbolje otići u obližnju crkvu i raspitati se i nemati nikakve sumnje, nikakve dileme. I svakako bi trebalo da bude taj dan na vodi. Neke druge hrišćanske denominacije su to malo izgubile, ali i oni čak, koji su potpuno izgubili post, ipak postaju na taj veliki dan, jer prosto to je sveopšti hrišćanski dan, a treba bi da bude sveplanetarni dan. Ali mi imamo tu radost, jer znamo da je zapadna crkva nekako izgubila tu radost vaskrsenja i taj narod nesretni na zapadu je izgubio tu radost vaskrsenja i zato grcaju tako u jednoj depresiji. I mi možemo videti, kad god sam bio na zapadu i uopšte u istoriji umetnosti, kad gledamo renesansne slike, mi u stvari, koja je ikona najzastupljenija? Raspeće, muka. I tu oni iskazuju svoju muku, jer su sprečeni, izgubili su taj moment vaskrsenja. A u stvari, i obično kod Brojgela, kod svih, mi vidimo tu neke grčevite grimase na licu Hristovom i na licu svih tih okusu njega, ta telesna patnja, prosto svođenje na ljudske stvari. A naravno da je kod nas pravoslavnih hrišćana zastupljena svakako i ikona sa raspećem, ali je neuporedivo prisutnija ikona vaskrsenja, a čak i na ikoni vaskrsenja mi uopšte nemamo te takve krvničko ljudsko stradalne grimase, jer u stvari nema te patnje zapravo takve.
Jer mi duboko znamo šta se dešava odmah posle toga. I zato je to poruka svim hrišćanima svoga, celoga sveta. Znajte da je Hristos vaskrsao i da je tu poruka i da uopšte nema razloga za patnju, za depresiju, za samoubistvo, za sve ove strahote što se dešavaju danas po svetu. Znači, mi vidimo u kakvom je užasnom stanju danas zapad, uznemirenja, osuđivanja, strahote, očajanja, strahova, briga, anksioznosti, jer nema u stvari iskustva vaskrsenja. A to je još Heidegger, kristalni Martin Heidegger je govorio da je u stvari suština ljudskog života. Mislite vi, taj kristalni um koji je zapravo u stvari ti ljudi su formirali zapad, to su proroci zapadnog sveta. On govori da da ono što determiniše ljudski život je angst, briga, strepnja, suočenje sa smrću, ali bez izlaza, bez perspektive. I onda šta nesretnom čoveku današnje zapadne Evrope ostaje? Angst, anksioznost, strahostrepnja, kako ja to volim da kažem. A u stvari, ljudi, vaskrso je Hristos, nije ostao na krstu. Radujemo se, veselimo se, nema razloga za angst, za brigu, za anksioznost. Nema potrebe za posezanjem, za svim onim što nam nudi ova civilizacija da bi nas lažno utešila. Tu je Hristova uteha. Pre vaskrsenja Hristos sišao u ad. Kome je pružio ruku? Da, to je isto taj veličanstveni moment. Ad, Hades, ili kako su govorili antički Grci, je jedna stvar koja uopšte nije, da kažemo, hrišćanska. To je jedan, znači to je tradicija, to je predanje od starih Helena, iz antičke Grčke. Znači, znamo da su oni još u to vreme imali pojam da je, naravno, da duša besmrtna i da ona odlazi u, ali svi su odlazili, prosto to je bilo kosmologija starog Grčka je bila u stvari uvek obeležena i kosmologija i misa i antropologija starih Grka je bila obeležena tim osjećanjem beznadežnosti. Jer su bili samo zatvoreni u taj krug, u taj ciklus nastajanja i nestajanja, a potpuno ista priča na istoku karme i samsare, gde se stalno vrtimo u jednom istom krugu i ne možemo se izbaviti. To je to nemogućnost izbavljenja i u stvari, vidite vi koliko su to dijametralno različite kulture, stara Grčka i daleka Indija, ali u stvari negde je um potisnut i pritisnut tom nužnošću, koja u stvari nije ništa drugo do sam Satana, kako je govorio Lav Šestov, u stvari je primnudio čoveka da vidi da je on u stvari živi u carstvu neslobode i da sve duše odlaze u Hades, u ad, u jedno mračno mesto tugovanja, melanholije. Nije to pakao u pravom smislu kao što u stvari jeste, ali to je taj pojam neke vrste starogrčkog pakla, starozavetnog pakla, u gde su sve duše odlazile i gde Gospod, otišavši iz ovoga života, odlazi zapravo tamo, gde su sve ljudske duše bile i gde su bili Adam i Eva, i grešnici i pravednici ako ih je bilo, i pruža ruku njima i izvlači ih odande. To je takva uteha, to je takav veličanstveni moment na toj ikoni da ja kao ikonopisac uvek sa takom radošću u stvari gledam tu ikonu i kažem pa da, pobeda je na svim planovima odneta i u stvari potreban je samo jedan pobedni klik taj nad svim. U stvari kao što je Billy Idol ima onu pesmu Rebel Yell, onaj pobunjenički poklič, a mi treba u stvari da imamo taj pobedni poklič. Ja sam kao klinac volao tu pesmu mnogo. I on jeste negde kao mlad čovjek imao taj poklič, a mi u stvari treba da imamo taj poklič, u stvari pobedni hrišćanski poklič, jer smo u stvari nosioci pobede ukoliko se držimo za skut od haljine Hristove, kao što se krvotočiva žena uhvatila za skut njegove haljine i iscelila se. Tako se mi samo trebamo držati skuta njegove haljine, odnosno držati se Svetoga pisma i njegovih učenja i njegovih poruka i mi ćemo biti izbavljeni zajedno sa Adamom i sa Evom i svim onim dušama koje se vide tamo u onom hadu, Hadesu, u onom adu i onim slomljenim vratnicama gde on razbio vratnice ada i pakla i izbavio čovečanstvo, izbavlja ga dan danas. Svakako da biološka smrt postoji, ali ona nije ništa. Svi mi imamo neki krstić, mi koji se nazivamo hrišćanima,
i smatramo da to jesmo, a dela u stvari pokazuju i Gospod zna koliko to zaista jesmo. Ali svi, svako od nas nosi neki krstić na nekom lančiću, jednu, dve, tri, pet, deset brojanica, već kako ko, raznih boja ili već oblika, perli, kristala ili već čega na ruci, i žalimo se na nešto što nam smeta u životu. Mi pritom ne razmišljamo koliko je težak bio onaj pravi krst koji je Hristos nosio ulicama Jerusalima do Golgote. Da li u tom svetlu da posmatramo današnji dan, i ne samo današnji dan, nego i u radosti vaskrsenja Hristovog, da se uvek podsjetimo momenta stradanja. Da, on je nosio tu krstaču, tu prekrštenu gredu tešku, koju je vukao onako isprebijan, izmoren, izgladneo, preznojen, iskrvaren. On je nosio to i prosto nije više mogao da je onaj kirinejac što mu dolazi i prilazi mu i kažu da mu je poneo krst, znači koji mu je pomogao da mu olakša da ponese, pošto znači uvek čak i Hristu bio potreban neko da mu pomogne da mu olakša da ponese krst. Pa koliko je nama potreban bližnji, koliko smo mi potrebni jedni drugima da pomognemo jedni drugima da nosimo svoje krstevo životu. Zato je to zajedništvo jako potrebno. To je u stvari, ta poruka je tog zajedništva, zajedničarenja u Bogu i jedni sa drugima. Ne možemo biti individue, moramo biti ličnosti. Moramo brinuti jedni o drugima. Ako je Hristu na Golgotskom putu bio potreban drugi da mu pomogne, da mu ponese krst, koliko je nama potreban i koliko je njegov krst bio težak i fizički, a i duhovno, a i metafizički, jer je on nosio tragediju celog čovečanstva. Kao Bog koji je stvorio. Kao čovek koji nosi svoje dete, koje ima leukemiju i nosi ga na onkologiju, znajući da manje više od toga nema ništa. A ovaj nosi bolesno čovečanstvo koje ide u smrt i koje ga nije poslušalo, kakav je to krst mogao da bude? Kakav je to bila agonija njegovog bogočovečanskog srca. Znači, nikada ne možemo reći ovo je više nego što ja mogu da podnesem, ovo je neizdržljivo, proklet bio dan kad sam se rodio, Bože, pa zašto ovako, da ne idemo prema gorim hulama koje su danas itekako prisutne u zapadnom svetu, pogotovo u zapadnoj filosofskoj misli koja je apsolutno bogoboračka. Opet se vraćam na Ničea koji je prvi izrignuo, imao tu drskost da tako, sa takom mržnjom govori o hrišćanskom Bogu, o hrišćanstvu i o svemu što je. Tako da nadam se da nijedan hrišćanin neće smatrati da je Niče genije. Možda jeste genije, ali genije sataninog kova, bez ljubavi, a znamo da tako pljuvanje na Boga ne može proći tako lako, jer 11 zadnjih godina je Niče proveo u teškoj demenciji, u najstrašnijoj šizofreniji. Znači, ne može se pljuvati na Boga, a ostati. Tako da, to se nama dešava mnogi pre Ničea. Veliki mislioci koji su formirali zapadni svet su išli u tom pravcu, ali prosto zbog duha vremena, nekakve lažne pobožnosti, nisu mogli tako. On je konačno to probio i rekao, ja sam antihrist. Od mene će se meriti vreme, ne više od Hrista, nego do Ničea i od Ničea. I zaista je tako. Danas se ljudi dele na one koji su za Ničea i koji su protiv Ničea. A to su oni koji su za Hrista i koji su protiv Hrista, odnosno potpuno suprotno. I nemojte se zanositi mislivši, ako vas uče, da je on bio veliki revolucionar i da je on bio protiv nekih lažnih hrišćana. Ne, on je bio protiv korena hrišćanstva. I on je bio za Dionisa, Boga Dionisa, Boga intoksikacije i ekstatičnog divljanja. On je bio za Boga Dionisa koji je u stvari samo pandam Bogu Bahusu, Bogu opijanja i bahanalija. Zbog toga ne dozvolimo sebi nikada da se povedemo za tom hulom da je Bog kriv za greh u svetu, gde je nesretni zapad otišao. Kriva je naša slobodna, iskvarena volja.
I zbog toga, znači, ta činjenica da je naš krst težak, ali nikad teži od onoga što mi možemo da ponesemo. I Gospod to vrlo dobro zna. I uvek treba da se radujemo kada osetimo tu težinu našeg krsta, jer taj krst u stvari vodi u vaskrsenje i sve ono što je veliko. I zato nikada ne smemo da dopustimo sebi da osuđujemo bližnjega i Boga za ono kad nam se dešava nešto loše u životu i da kažemo, pa dobro, ja ne znam šta sam uradio da mi se ovo dešava u životu. Uvek sam uradio nešto što izaziva nešto što će mi se desiti u životu, a i da ništa nisam uradio, raduj se, čoveče, jer samo na taj način u stvari pronalaziš smisao svoga života. Oče Arsenije, od srca hvala. Bogu hvala. Šta drugo da kažemo? Radujemo se nekom našem sledećem susretu uz Božju pomoć. A naše slušalce pozdravljamo i pozivamo da nam i dalje pišu. Danas je sa nama u emisiji Reč pastira bio monah Arsenije Jovanović, sabrat manastira Ostrog, producent Marko Perunović i voditelj Jelena Jež. Ostajte nam s Bogom.